secreto και μετά γραμμός και μετά το τέρμα και κανείς, κανενός με κρατά σεκρατό και παντού σκιές. Nalazimo se u 32. bloku na Novom Beogradu, odnosno u velikoj blizini opštine Novi Beograd. Inače, ja kako sam došla u Beograd 92. godine, kada je počeo rat u Sarajevu i kada se završio moj dotadašnji život, jel, koji sam provela do svoje 17. godine u Sarajevu, sve je vezano upravo za ovaj deo Novog Beograda. Znači, kad sam stigla iz Sarajeva, živela sam kod tetke koja stanuje kod arhiva, kod kružnog toka i opštine Novi Beograd. Zatim smo se preselili u stan koji sada pripada mojim roditeljima, a inače bio stan moga dede. To je bukvalno preko puta opštine Novi Beograd. Evo ovako, odavde po dijagonali možemo videti ovu zgradu. A od 29. decembra 2004. godine ovo je moja zgrada. Znači, najlepši novogodišnji poklon su bili ključevi od mog sobstvenog stana. Inače, ovo je zgrada koju, u stvari, jedna sjajna ideja, to je bila da se osnuje fondacija za stanove za mlade naučne radnike i umetnike, to je Republička fondacija, gde su, znači, mladi ljudi koji imaju određeni kvalitet i pripadaju ovoj zemlji i predstavljaju neki intelektualni, umetnički kvalitet ove zemlje, oni su dobili mogućnost da po vrlo povoljnoj ceni dobiju svoj stambeni prostor. I to je ova zgrada. Evo tamo iza vidimo novu zgradu koja se gradi i predviđeno je da ceo ovaj blok pored crkve na Novom Beogradu upravo pripada nama. Ono što meni strašno bilo bitno, to je da u suštini nikad nisam želela da napustim Beograd. Jedan od osnovnih uslova bi u stvari da dobijem svoj stan i neki svoj životni prostor i neku svoju sigurnost. Ja verujem da jako mnogo mladih ljudi i ne želi da napusti Beograd i ovu našu zemlju Srbiju, ali nešto što je najvažnije, to je da dobiju svoj stan i svoj prostor. I na moje samopouzdanje, uopšte na moju ličnost, ovaj moment je bio beskrajno značajan. Apsolutno ne želim otići, znači već godinu i po dana imam uslove za jedan vrlo, vrlo pristojan život. Naravno, želim putovati iz Beograda i uvek se vraćati. Evo, znači sad smo u ovom mom malom prostoru. Tata je u kuhinji, snimat ćemo posle, sprema nam nešto slasno za ručak. Inače, u stvari, ceo moj život je u stvari vezan za Beograd, znači čak i prije nego što sam se rodila. Tata je rođen iz Sarajlija, baletski umetnik, prvak sarajevskog baleta, dobitnik svih gradskih nagrada grada Sarajeva, najvećih priznanja iz oblasti baletske umetnosti, koji je 62. godine kao mladi baletski umetnik bio pozvan od strane Mite Parlića, je li tako, čuvenog našeg koreografa, bio pozvan da dođe u angažman u Beograd. Odmah je postao zvezda, bio je divan, mlad, lep, pun energije. A mama, znači tata je odmah od starta bio uključen u ceo repertoar, bio je igrač karakternog tipa, odmah imao neke izuzetno interesantne uloge. A mama je Novosađanka, takođe balerina, koja je završila svoju školu u Novom Sadu, znači diplomirala u baletskoj školi u Novom Sadu. I pošto su Novi Sad i Beograd jako blizu, ona je dolazila za Beograd sa baletskom školom, još kao učenica, da gleda gala večeri i da gleda predstave Beogradskog narodnog pozorišta. Obično klinci dođu ranije, tako da je ona još kao devojčica virila kroz salu i gledala tatinu probu. I kao dete, to je bila njena prva baletska ljubav, upravo moj tata. Naravno, život ih je
razdvojio, je li tako? Mama se vratila u Novi Sad. Tata 67. godine, odnosno Sarajevsko narodno pozorište, beskreno želilo da ga vrati jednu takvu zvezdu nazad u Sarajevo, a vratili su ga tako što su mu poslali ključ od stana. Upravnik pozorišta mu je poslao ključ od stana na Beograd. I tata se naravno vrati u Sarajevo. Vezano s ovom našom pričom, je li tako? Šta znači stan i koliko znači? Mama započinje, završava školu, postaje balerina u Novosadskom narodnom pozorištu, vrlo perspektivna. Sarajevski balet odlazi na jednu veliku turneju, odnosno sprema se na jednu veliku evropsku turneju, Belgija, Italija, Turska, Rumunija u ono vreme. I potrebno im je ispomoć u vidu dve ili tri balerine. Naravno, dolaze pedagozi iz Sarajeva, biraju moju mamu. Odlazi u Sarajevo i tamo ugleda tatu, ponovo, onu svoju prvu ljubav, jel? Dečiju, tinejdžersku. Dolazi u Sarajevo, tu kreće ljubav. I evo, posle više godina njihovog zajedničkog rada, ludovanja po svetu, igranja predstava, desim se ja. Inače, ja sam rođena u Novom Sadu, kod bake. Pošto mama morala, bila je problematična trudnoća i morala da čuva bebu, jel? I onda je došla kod svoje mame u Novi Sad. Tako da sam ja negde u stvari rođena u Novom Sadu, jel? Po ženskoj liniji, Dalija je od detinjstva vezana za Novi Sad i Beograd. Međutim, do 17. godine živela je sa porodicom u Sarajevu. Išla je u baletsku školu gde je nekoliko godina bila u klasi svoje majke. U jednom trenutku ja sam pomislila, Bože, imam 17 godina, šta ja još mogu poželati? Završavam školu, već volontiram u Narodnom pozorištu. Znači, sve ono što jedna devojčica od 17 godina može da poželi u svom životu, ja sam to imala. I zaista sam tako i razmišljala. Međutim, tog trenutka, 6. aprila, znači počinje rat u Sarajevu, inače, to je bio petak, ja mislim, ili subota. Ne mogu se tačno setiti koji dan bio. Znam da smo u petak uveče imali predstavu Labudovo jezero, gde sam ja igrala onaj čuveni padekator, znači još kao učenica škole. I mama i ja se vraćamo peške, pošto smo živjeli jako blizu Narodnog pozorišta. I vraćamo se, sad pričamo, ja, pa predstava je bila ovako, pa ovo je bilo dobro, ovo je bilo loše. Znači, pravimo jedan rezime predstave, što inače uvek radimo. I vraćamo se i ulazimo u našu ulicu i odjednom vidimo ljude u civilu s oružijem. Znači, onako potpuno fascinirani šta se sad ovo dešava. Znači, iz našeg nekog baletskog sveta vraćamo se u neku realnost gde nam čovek kaže sklonite se, puca snajper. Kakav snajper, šta se dešava? Znači, apsolutno nesvesni situacije. Dolazimo kod kuće i onda naravno i dalje zbunjeni šta je ovo, šta se dešava. Rešavamo šta da radimo? Znači, kad smo već shvatili, jeli, novine i medije da se tu već ozbiljno zakuvava situacija, jel, ako mogu tako da kažem, znači, rešavam, pa Bože, ovo će se smiriti za nekih nedelju, dve dana, pa sve će biti u redu, pa šta sad da paničimo i tako. Znači, oglušavamo se na sve pozive dedine, tetke, sve rodbine koje odavde, koji nas zovu da dolazimo za Beograd što pre. Naravno, mi onako potpuno, ma jok, to će da se smiri, to će sve da se sredi, sve će biti u redu. Razorno dejstvo rata uvek zahvata sve segmente društvenog života. Kada su se suočili sa nestašicom hrane, praznim rafovima, zatvaranjem škola i pozorišta, Dalijini roditelji rešavaju da pošalju svoju decu u Beograd. Krećemo na aerodrom, već su postavljene barikade po Sarajevu, recimo prolazimo kolima pa ne možete proći putem, već su neke nagazne mine postavljene i tako. Mislim, vrlo ovako šokirani ste, šta vas je snašlo. Ali sve doživljavate negde, to mi je neverovatan osjećaj, baš sam razmišljala o tome sve, kad se gledaju neki ratni filmovi, sve deluje mnogo strašnije. Sve deluje mnogo ozbiljnije. Međutim, kad se vama to dešava, to je toliko onako zbunjeni ste, aha, pa dobro, pa mislim, jedno čudno zaista osjećanje. Dolazimo na aerodrom stoji tank.
opet tank, vojska, već postoji vojska uniformom. Koja vojska? Šta je vojska? Koje su to oznake? Kakve su to uniforme? Apsolutno ne znam. Ne znam. Dolazimo na aerodrom. Na aerodromu je sad filmska priča. Aerodrom je pun. Ja ne znam, hiljade i hiljade ljudi koji su na aerodromu. Poslednji avion izlazi iz Sarajeva. Poslednji avion koji nije bio vojni. Poslednji civilni avion, znači, izlazi iz Sarajeva. Nemoguće dobiti karte. Međutim, mama i tata tad rešavaju da će poslati samo dvoje dece. I uspeva da mene i moga brata ubaci u taj poslednji avion koji izašao iz Sarajeva. U avionu je nekih 200 ljudi. Sedimo na patosu, na prolazu za stjuardese. Ja držim moga brata u krilu koji tad ima 7 godina, koji je tek bio krenuo u prvi razred. Znači, prvi razred nije završio. I na svu sreću dolazimo u Beograd, jel tako? To je dobro prošlo. Ovde kreće panika kada ja gledam vesti, čitam novine, kakva je situacija, šta se dešava. Jer Sarajevo je imalo neku vrstu medijske blokade kada je bilo u pitanju rat u Hrvatskoj 1991. Recimo, kažu, ne, miri su u Vukovaru i na televiziji je pokazana mapa. Karta, znači na karti, a Vukovar, na primjer, i tamo imaju neki nemire i tako. Međutim, ja dolazim u Beograd, ovde je mnogo specijalnih emisija i tada počinje da me hvata panika. Sarajevske škole, uprkos zahuktalom ratu, nastavile su da rade. I Dalina majka koristi kratki prolećni raspust da poseti decu u Beogradu. Mimo običaja, ponela je tek nekoliko stvari u putnoj torbi. Ispostavilo se da je došla poslednjim redovnim autobusom, pošto je usledila potpuna blokada Sarajeva. Bila je primorena da ostane u Beogradu. Povratka više nije bilo. Na svu sreću, mama je bila ovde. Vrlo brzo u septembru dobila je posao u baletskoj školi kao baletski pedagog. A ja sam se već, znači, tata u stvari zamoli tada još preko telefona iz Sarajeva svoju prijateljicu i koleginicu Lidiju Pilipejko, s kojom je igrao tih godina dok je bio u Beogradu, koja je bila direktor baleta, to trenutku zamoli je da meni omogući da vežbam, da ostanem u formi. I desi se nešto vrlo interesantno, a to je da je bila na repertuaru predstava Labudovo jezero. I desio se problem, kolega koji je trebao da igra Šuta, odnosno Dvorsku ludu u Labudovom jezeru, se razboli. I Lidija Pilipenko, koja mene ranije znala kao dobitnika nagrada sa školskih baletskih takmičenja, sa jugoslovenskog baletskog takmičenja iz Novog Sada, znači kao jedno perspektivno dete, perspektivnu mladu balerinu, zamoli me da odigram Šuta, znači da upadnem za 4 dana u jednu mušku ulogu. Što meni bilo ovako potpuno, bila sam tužna, ja sam bila svesna da moram to da uradim, ili je to jako bitno, jer šta ako se ne vratim u Sarajevo, ja moram graditi karijeru u Beogradu, ovo je trenutak da se počne i da u stvari pokažem koliko ja mogu i šta mogu za 4 dana, ja? Naravno, dolazim kući i počinjem da plačem. Kako ja koja treba jednog dana da igram princeze, vile, neka suptilna, nežna bića, sad treba da igram dvorsku ludu. Naravno, plačem, učim koreografiju. Tu mi je mnogo pomogla gospođa Zoa Begoli, koja je tog trenutka radila sa mnom kao pedagog. I u dogovoru sa njom mi smo napravili jednog ženskog Šuta. Znači, imala sam žensku frizuricu sa nekim kikicama, pletenicama, imala sam normalnu žensku šminku i prilagođen kostim. Tako da je to bio moj prvi debi u stvari na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, je bio u muškoj ulozi. To mene jako boli, ali valjda je tako moralo da bude. Jedan jako težak period. Tata je ostao u Sarajevu. Čak ni preko svih mogućih veza koje smo imali, humanitarnih konvoja koji su izlazili iz Sarajeva, nismo uspeli da ga izvučemo, jer bosanska vlast tog trenutka je htela sve zaslužne građane iz patriotskih razloga da ostavi u Sarajevu. Odnosno, veliki građani grada Sarajeva ostaju u Sarajevu. Znači, on nije mogao da izađe.
Posle tri godine, 95. Uspeli smo da ga izvučemo iz Sarajeva i on je ponovo došao u Beograd i ponovo je sa nama i sa svojom porodicom od tog trenutka. Na svu sreću, rat se brzo završio, svi smo živi i zdravi, hvala Bogu, to je ono što je najvažnije i najbitnije. Uspeli smo čak i da sredimo svu imovinu, taj stan, tako da apsolutno u Beogradu smo sad ono, svoji na svome. A evo, tata se posle toliko godina ponovo vratio u Beograd. Sota brilliamo ta seconda secolo senza veponde lo mio ponte vai ai solido e un sì. Nalazimo se na jednom prelepom mestu koje bi ja nazvala jednom malom oazom dobrog raspoloženja i lepe energije u Zemunu i u Beogradu uopšte. Znači, nalazimo se na sceni pozorišta Lutaka Pinokio. Ja inače redovno posećujem premijere i predstave ovog pozorišta, bez obzira što je ovo lutkarsko i dečije pozorište, ali imaju zaista sjajne predstave. Ono što sam već rekla, dobra i pozitivna energija i lepe emocije. Sad skoro je bila jedna sjajna premijera koja me beskrajno oduševila. To je bila premijera baš Čelik. Tekst je pisao Igor Bojović, režija Mima Karadžić. I apsolutno dođete sat vremena koliko treba predstave, vi se odmorite. Pre par godina pozorište Lutaka Pinokio bilo zaista onako staro i oronulo sa dotrelom opremom, dotrelim sedištima, dotrelom scenom. Apsolutno je sve bilo onako u vrlo, vrlo lošem stanju, bez obzira na sjajne glumce, sjajne produkcije i sjajne predstave koje su se ovde dešavala, jel? Od skora bilo je renoviranje, zgrada je dobila novi sjaj. Nažalost, pozorište Lutaka Pinokio još nema celu zgradu, nego je deli, zauzima samo pola ove zgrade u kojoj se nalazimo. Ali ja se nadam da će jednog dana dobiti, jer planiraju napraviti jedan pravi lutkarski centar na Balkanu, što bi bilo sjajno za Beograd da dobije nešto tako lepo. A od skora je renovirano, ima novu tehniku, kompletna rasveta, ton, evo, sedišta su promenjena, garderobe, sam hol ulazni je promenjen, a također i pozorište Pinokio je dobilo neke nove ljude koji sjajno rade, koji rade na reprezentaciji ovog pozorišta onako baš kako treba i onako kako se sada radi u svetu. Ne može se uhvatiti senka od života što ko Dunav teče, jer je život i svetlo i tamo. Volim Veneciju, jel, u kojoj smo sada, volim staru Hercegovinu. Recimo, za neke večernje izlaske, to je uglavnom šešir moj u Skadarli. Uopšte samo mesto kao mesto uređenje i naravno to je muzika. Zvonko Bogdan i ona čuvena "ko te ima, taj te nema". Jednom je bilo mnogo slatko, bili smo u šešir moj, ja i moja ekipa, moje jako blisko društvo. Naručivali smo celo veče "ko te ima, taj te nema". Muzika na kraju poludela od nas i pitala, pa dobro, da li imate nešto? Ne, ko te ima, taj te nema. Ko te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi. A ti o tom pojma nema. U Veneciju mi otkrio moj dečko. To moram reći, jedan dan bila nedelja, slobodan dan. Jao, kod kuće smo, lepo je vreme, divno, gde ćemo, ajmo na reku. I onda Voja kaže, mogli bi nešto lepo da ručkamo. Ajde, ručkamo nešto, baš smo gladni. I on kaže, ima jedna stara, dobra kafana, državna još uvek, sa sjajnom klopom na samoj reci, na Dunavu. I naravno, dođemo u Veneciju, oduševimo se, jel? Ja se oduševim ambijentom, svim ovako retro. Sve je staro, ja verujem da je ovakva godinama od postanka, ne znam da li se mnogo menjala, najbolja teleća čorba u gradu, sjajan ambijent, pogotovo kad su ovako lepi dani. Evo sad i ova poplava u stvari ide nam na ruku, je li tako? Čak i lepše. Imam utisak da smo na pravom jezeru, je li tako? Ne, zaista je jedno prelepo mesto koje me beskreno smiruje. Opuštajuće, opet ponavljam, sjajna klopa, sjajni ljudi.
Prvakinja baleta Narodnog pozorišta, Dalija se bavi i pedagoškim radom, odnosno predaje u baletskoj školi Lujada Viča. Kako kaže, ima mnogo talentovane dece kod nas, te bi bilo dobro da se obezbedi i adekvatan prostor za školu i internat. Postoji čak i projekat, ali ostaje da se vidi kada će biti realizovan. Nastava se još uvek održava u predratnoj zgradi koja je prvobitno bila namenjena za nešto sasvim drugo. Posle Prvog svetskog rata, mladi praški arhitekta Jan Dubovi dolazi u Beograd. 1928. godine on pravi projekat ženskog radničkog skloništa u to vreme. Znači, ova zgrada iza nas, koja je danas baletska škola Lujada Viča u Beogradu, bila je projektovana kao žensko radničko sklonište. U to vreme, sam arhitekta, umetnik, ako mogu tako da ga nazovem, susreo se sa jednim interesantnim izazovom, a to je bilo u stvari uz minimum sredstava da napravi neki maksimum iskoristivog i upotrebljivog prostora. Zgrada je vrlo svetla, prostorije su poprilično velike, vrlo jednostavne i u to vreme to je bilo nešto sasvim novo. Odnosno, ova zgrada oslikava neke početke moderne u arhitekturi Beograda. Znači, to je rana moderna arhitektura Beograda. U sklopu ove zgrade, koja je nastradala u bombardovanju 1941. godine, u bombardovanju Beograda, pri njoj je u startu bilo napravljeno i dečje obdanište, jer te radnice, pošto su naravno morale ići da rade, morale su ostavljati negde decu. Sam arhitekta, on je u Pragu, odnosno svoj doktorat, je napravio, doktorirao u stvari, sa observatorijom i cijelim kompleksom pri observatoriji na Zvezdari. Znači, vrlo interesantna priča vezana za ovu zgradu baletske škole, koja je danas to što jeste. Vrlo je neuslovna, ako tako mogu da kažem, za jednu baletsku školu. Mada je ova škola dala velike umetnike baletske koji su širom sveta, kako i velike zvezde Narodnog pozorišta u Beogradu, u Novom Sadu, po svim centrima bivše Jugoslavije. Znači, iz jednog vrlo neuslovnog prostora za ovu profesiju izašli su veliki umetnici. Već postoji projekat da se baletska škola napravi na Novom Beogradu, pored zgrade Fakulteta dramskih umetnosti, ali to traje već, boga mi, poprilično vremena. Ja lično sam u ovoj školi provela vrlo kratko, to je bilo svega 2 meseca, jer sam školu završila u Sarajevu. Ovde dolazim sa 17 godina kao učenica 3. razreda srednje baletske škole u Sarajevu. I pošto sam odmah bila primljena u Narodno pozorište, na neke ugovore na određeno vreme i tako, meni je bilo u cilju da što pre dobijem diplom. Tako da sam ja bila prvi učenik ove škole koji je sam izašao na diplomski ispit. Znači, u roku od 2 meseca, to je decembar, znači septembar, oktobar, u stvari 1992. godine, početkom novembra, ja sam uspela da ispolažem sve ispite i početkom novembra sam diplomirala. Već je kasno posle podne, mi se nalazimo na Trgu Republike, ispred moje kuće Narodnog pozorišta. Znači, počeli smo priču kako sam uopšte došla iz Sarajeva, kako moje prvo pojavljivanje na sceni bilo upravo u jednoj muškoj ulozi, što je bilo ovako malo nezgodno za jednu devojčicu mojih godina u to vreme, ali to ipak bilo dobro. Bilo je sjajno jer sam se pokazala šta mogu i koliko mogu. Moja karijera je u principu vrlo brzo, ali išla jednim određenim redom. Znači, krenuli smo od ansambla preko manjih sola ka većim, većim, većim. Ja mislim da je to jako važno i mislim da sam imala sreće, jer da bi jedna devojčica, jedan dečko izrastio jednog pravog igrača, jednog pravog zrelog umetnika, neophodno je da prođu tu vrstu puta.
Znači, pomalo, pomalo, da bi se postalo psihofizički zrelo za neke prvačke uloge, za velike napore, kad vi nosite u stvari predstavu, a i za vas, nije samo vaš baletski ansambl, znači tu je vaš partner, kompletan baletski ansambl, zatim tu je cela tehnika, rasveta, šminka, frizeri, garderoberi, orkestar, dirigent, znači tu je jako mnogo ljudi, a vi ste tu broj jedan. Znači, to je velika odgovornost koju naravno treba savladati, je li tako, samleti u svojoj glavi i izboriti se sa time. Znači, rekla sam već da sam imala veliku sreću, ali prekretnica u mojoj karijeri, prava, znači kada sam ja od jedne zrele solistkinje već utvrđene sa mnogo, sa dosta godina igranja jednog odabranog, teškog, zahtevnog, uglavnom klasičnog i neoklasičnog repertoara, usledila je jedna moderna rola. To je prva uloga u baletu Kavez, gospođe Lidije Pilipenko, gde ja prvi put skidam baletske patike i oblačim čarapice. To je bilo mnogo interesantno. Na moju veliku žalost, Kavez se nije mnogo igrao, ali bio je vrlo uspešan i bio nešto novo. Milica Jovanović pripremila je Daliju kao sasvim mladu balerinu za jedno takmičenje. Ova saradnja ostavila je traga i bila veoma značajna za napredovanje i dalju karijeru naše gošće. Među dragim ljudima koji su je pomogli i uticali na njeno umetničko i duhovno stasavanje, Dalija ističe i čuvenog Vladimira Logunova, koji je režirao balet Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Uloga zavodnice Doli i čitav rad na ovom baletu bili su pravo otkrovenje i prekretnica za Daliju. Posle toga usledila je uloga uspavane lepotice, najveći izazov za svaku balerinu. Baš sam gospodin Logunov je razmišljao šta dalje u mojoj karijeri, onda je rekao sad je vreme za jednu veliku klasičnu rolu. To je bila Uspavana lepotica, koja pravi ispit za jednu prvakinju baleta, za jednu zrelu balerinu. To je najteži klasični balet. Baš tako kako sam rekla, pravi ispit. Sa Uspavanom lepoticom još uvek nisam zadovoljna, niti ja mislim da ću ikad biti zadovoljna, ali radim na tome i nastojim da jednog dana, kao što se dobro osjećam u ovim nekim rolama neoklasičnog i modernog tipa, ja mislim da u stvari vrhunac da se tako osjećam u jednoj Uspavanoj lepotici, u jednoj takvoj predstavi. Ja mislim da onda mogu reći bit ću zadovoljna sa sobom, naravno ako se to ikada desi. Nalazimo se u klubu Narodnog pozorišta. Posle jedne ovako naporne probe, pored mene je moj dragi Vladimir Logunov, koji, već smo juče pričali o tome, ima jako važno i veoma bitno mesto u mojoj karijeri. Gospodin Logunov je otkrio u meni ono što sam mislila da apsolutno nemam i da ne postoji. Evo, Vlada je to video i pružio mi veliku priliku da njegovoj predstavi Dr. Jekyll i Mr. Hyde tumačim ulogu Doli. Što je bilo ovako jedna zaista prava i velika prekretnica u mojoj karijeri. Odatle kreće onako... Pa ja sam ih hteo u Jekyllu, pošto imam dva ženske lika, da suprotstavim jedan dominantan, snažan, to je Viktorija, verenica Dr. Jekylla, i jedan drugi skroman, mali, sićušni lik, koga tumači Dalija. Jer mi je trebalo to drugo Dr. Jekylla, Mr. Hyde-a, da zbilja onako postavim u situaciju da može da maltretira, da šikanira to jadno, sićušno stvorenje koje inače ne bi mogao da je dominantna, snažna i jaka ličnost. I Dalija apsolutno u potpunosti fizički, a i tehnički, apsolutno odgovarala tom liku, tako da od prvih proba, eto, počeli smo da radimo na veliko obostrano zadovoljstvo i vrlo smo brzo pronašli ključ kako da rešimo u smislu koreografske plastike taj lik. Apsolutno sam, ne mislim, nego sam siguran
da taj finalni neki naš zajednički produkt, da tako kažem, je bio izuzetan. I ono što mene posebno raduje da posle, evo, skoro još malo, pa će biti i 50. Predstava ako bude na repertoaru balet, ta se uloga obogaćuje na svakoj predstavi nekim novim nijansama, izgrađuje se i raste. Evo i na današnjoj probi koju smo malo pre gledali, dali apsolutno onako, našli neke nove detalje koji su se jako dopali. Gospodin Lagunov je jedno zaista legendarno ime našeg baleta, znači baletski igrač, veliki umetnik, koreograf, dugo godina, pedagog u baletskoj školi, moj pedagog, moj koreograf, opet u pozorištu, baletski pedagog. Kažete nam, Vlado, kako je nekad bilo? A kako je sad, ono vaše vreme? Velikih razlika nema. Razlika je jedino ogromna, što ste vi evo prvi put sada bili na gostovanju u Kolumbiji, a mi smo putovali 3 puta godišnje po inostranstvima i na razne festivalima. Ono zlatno doba, zlatno doba. Moj profesor inače u baletskoj školi bila je čuveni naš pedagog i velika balerina, gospođa Nina Kirsanova, zahvaljujući kojoj sam ja sigurno i ostao u ovoj branši i nastavio da se bavim baletom. Ja sam inače završio građevinsku tehničku školu, počeo sam da studiram građevinu i nažalost shvatio sam da će to biti nešto što ja neću toliko voleti, pa sam se opredelio ipak za ovu umetnost koja se zove balet. Ona je jedan trajni, onako, ostavila pečat na meni i jednu ljubav prema baletu koju ja i dan danas prenosim učenicima u školi, pa eto, bila je i Dalija jedna od njih. I vrlo često se setim, ona je dolazila uvek sa nekom torbom. Bila i smešnim papučama, kučićima. Bila je onako i galamila i vikala je na nas, ali u stvari nas je strašno volela. Tako da te sve njene grdnje nismo shvatali nekako kao nešto strašno, čega više sledećeg dana moram da se ispišem iz baletske škole. Ja često nešavim da je to isto, ali vrlo često nosim neke torbe, jer su mi potrebe, moram neke stvari da se, pa sve gledam Kirsanove i onda pomislim kako li ova deca mene doživljavaju. Jeli, za mene ona bila onda onako super, super stara jedna gospođa koja je dolazila, pa se čudi kako ošto ima strpljenje s nama da se bavi, da nas nečemu uči, da nas negde tera, da idemo da gledamo predstave, da nešto više uradimo od sebe. Zahvaljujući upravo takvim nekim njenim guranjima da nešto više naučim, ja sam i otišao u Moskvu na jednu specijalizaciju koja mi je jako pomogla da, tako kažem, otkrijem prozorska vrata i da vidim negde malo više i da se ne bojim da li ću razumeti to čime ja treba se bavim kao koreograf ili ne. Ali u svakom slučaju, tokom te moje karijere, duge, velike uticaj još od mene su ostali svi naši gostujući koreografi koje sam ja pomno upio, gospodin Parlić koji je apsolutno s kojim sam ja najviše radio i gledao, učestvovao u stvaranju njegovih predstava. Veliku zahvalnost dugujem i gospođi Eni Radošević, našem čuvenom pedagogu, koreografu, operskom reditelju i prvom direktoru baletske škole, koja mi je puno pomogla upravo u nekim mojim razmišljenjima i traženjima. I evo, do skora smo se družili, pričali i stvarno velike hvala. U vreme se repertoar zasnivao uglavnom na koreografijama gospodina Parlića i to je, kako svi kažu, smatruo da je to bio zlatni vek. To će istoričari posle doneti koji se bave istorijom baleta neku svoj sud, a verovatno i ovo današnje vreme bit će drugačije protumačeno, jer mislim da i danas ima izuzetnih umetnika, evo tu sad i Dalija pored mene, imali smo još bezbroj od Ahenatonjans pa tako dalje. Stvarno sjajnih umetnika, veliki broj, nažalost, se otisnuo negde u inostranstvo, nije ostao ovde. Iz baletske škole izlaze izuzetni
učenici, međutim, svi negde pokušavaju da odu vani iz prostog razloga što se nadaju da će im tamo biti bolje, da će igrati raznovrsniji repertoar, da će imati bolje plate, što koliko ja imam saznanja, na jedan način i nije tako, to je ipak jedna malo lažna slika, jer tamo su oni, možda je ružna reč, ali su stvari koje se koriste i čim se izabaju, prođe im rok, kažu im hvala, doviđenja, sad možete da idete ili se nečim drugim da se bavite ili vraćate se kući. Ovde nije možda tako sladak život i nije, ne znam šta se ne dešava, međutim, stvari se pomeraju, to polako počine, evo, desilo se prestao ko to tamo peva, pre toga je bio Mr. Hyde. A da, evo, pomeramo se polako s mrtve tačke, hvala Bogu. Otvaramo na novo, pa verovatno i baletu prestoji neki novi život. Probe, klub Narodnog pozorišta, jedna kafa i naravno neizbežna cigareta. Moj partner i veliki prijatelj Konstantin Dašea. Ja kao mlada balerina, perspektivna koja prvi put treba da se susretne s nekim velikim, odnosno prvačkim ulogama, Konstantin je bio tu da mi pomogne. Kao jedan već afirmisani prvak baleta, veliki umetnik. Kolega koji je igrao sa mnom Jekyll i Hyde-a, uspavanu lepoticu, znači u tom jednom najtežem ispitu za balerinu, on se našao tu da mi pomogne, a na kraju i Romeo i Julija, moj Romeo. Kako pa? Pa, ona nije dobro u stvari počela. Bilo je malo obrnuto. Kako? Bilo je obrnuto. Pa, prvo si ti meni pomogla na Jekyll-u. pošto sam, tako je ispalo, je u stvari, sam ja bio ostao bez partnerke za Dr. Jekyll i Mr. Hyde, pa onda je ona probala sa dva partnera, ujutru sa jednim, uveć s drugim, tako da je ona bila ta koja... Izvini, Konstantin Kostjuk, sadašnji direktor baleta, i Konstantin Tašea igrali su tu kao premijernu podelu za Dr. Jekyll. Tako da je ona baš ovako veliki napor napravila da bi ujutro probala sa jednim, uveče sa drugim, što je vrlo i naporno, mislim, nismo mi isti, pa onda i drugačije. Tako da ja se isto baš to i sećam i njen napor za Jekyll-a da bi ja imao partnerku, a naravno posle toga je, mislim, to je normalno bilo da jedan iskusni igrač koji je već igrao jednu ulogu igra sa mladom koja tek treba da igra tu ulogu, tako da je i bolja varijanta. Onda je došla i Romeo i Julija. Uvek mi je bilo jako lepo s njom u sali, zato što prvo je lagana, drugo što je vrlo poželjno. Drugo je profesionalac koji znači uvek i hoće da pomogne partneru i radna, znači uvek spremna za rad. Tako da uvek nam je bilo i lepo i u lepoj atmosferi, znači ne samo od toga što se mi družimo, ali je uvek lepa atmosfera u sali, znači bez nervoze, uvek smo probali, uvek je veselo. Veselo, tako da nam je dosadno, tako da i na sceni, znači i na probama, a i na sceni. I isto tako, se sećam i sad i posljednje predstave Jekyll-a koje isto tako, ne samo fizički, nego i psihički, ona bila tu pored mene i... I sad poslednja predstava Dr. Jekyll i Mr. Hyde koja je izvedena 23. marta, bila je Kostina proslava 25 godina umetničkog rada. I tako da... Svečana predstava, posebno zadovoljstvo, tako da i to se sećam, da...
i njena podrška na sceni i pre i posle i tako. Ali bilo je mnogo slatko, napravili smo jedan mnogo dobar štos, ko se nije znao. Već na kraju predstave naš kolega koji inače igra kelnera u predstavi Dr. Jekyll i Mr. Hyde u kabareu, da ćemo izneti tortu i mi se dogovorimo sa tehnikom, sa ispicijentom i majstrom svetla u trenutku da pošaljemo kostu napred samog na scenu. U tom trenutku gasi se sva svetla, ostane samo jedan top na njega i naš kolega iznosi tortu sa vatrometom. Kost je bio mnogo smešan, nije znao da se snađe u sekundi šta će, ali bilo ovako. To je fan režije koje mi obično imamo, pa normalno. Da, to je krajnje van režije pozorišta. A drugo, pošto ona je još uvek mlada balerina. Jo, mlada kolega, niste. Ali sad su došli novi, mladi igrači, tako da je sad i ona vreme i da i ona počne drugim mlađim igračima da pomogne i da... Jeste, pričali smo o tome kako su meni pomagale moje starije kolege, ja sam imala priliku mladom partneru da pomognemo ko to tamo peva, jel, ovo je posljednja premijera naša. Milenu. I tako, a Kosta je inače sad prešao na još mlađe balerine od mene. Što je naravno reći. Da učini nešto što izgleda nemoguće, motivisao je Stašu Zurovca da se prihvati režije baleta Ko to tamo peva, kompozitora Vokija Kostića. Predstava je nedavno doživjela veliki uspeh na festivalu u Kolumbiji. Posle tri premijerna izvađenja, Zurovac je prepustio brigu o ovom baletu Paši Musić, koja drži probe, vodi računa o svim segmentima izvađenja, a ponekad mora da se bori i sa bubicama izvođača, kaže Dalija. Naša gošća igra mladu, dakle glavnu žensku ulogu, a predstavu, kako kaže, nose devetoro igrača u ulozi putnika čuvenog autobusa. Ono prvo i najvažnije je naravno genijalna muzika Vojislava Vokija Kostića. Nebeska, anđeoska, ja ne znam kako bih je drugčije nazvala, jer prosto ne možete ostati mirni kada čujete takvu muziku. Srce vam igra, samo telo počinje da igra. Zatim drugi genij je Staša Zurovac, koji već, evo ponavljam, se napravio od nemogućeg, napravio savršenstvo. Inače, mnogi vezuju, naravno, predstavu za film, a sam Zurovac voli da kaže da je to u stvari balet koji je inspirisan filmom Ko to tamo peva. I to je zaista tako, jer publika koja poznaje film divno će gledati predstavu, a isto tako, evo sad je potvrđeno na našem gostovanju u Kolumbiji, da neko ko nikada nije video film može apsolutno i savršeno uživati u ovoj predstavi. A onda nešto što za mene zaista bilo fascinantno posle svih ovih, znači, klasičnih, neoklasičnih uloga, to je da Ko to tamo peva, naravno, tek posle nekoliko predstava, stvar je legla, kad je sve leglo na svoje mesto, kad su prošle te prve treme premijera, biće, neće, onako kako sam zamišljala da igram na sceni kao dete, ja tako opušteno i s takvom radošću mogu igrati Ko to tamo peva. I to je u stvari ispunjenje, znači, nekog mog životnog sna. Znači, apsolutno uživanje u igri. Nalazimo se u jednom interesantnom mestu, meni takođe veoma dragom, to je kafe Tema u Makedonskoj ulici u Beogradu. Vrlo često ja i moje kolege ovako posle proba provodimo vreme ovde. I dalje, naravno, pričajući o baletu, to nam je glavna tema. Inače, Ko to tamo peva, kada smo čuli da počinje da se radi balet, Ko to tamo peva, mi, kao i sam koreograf i i reditelj predstave Staša Zurovac, rekli smo, pa to je nemoguće, Bože, napraviti balet na temu Ko to tamo peva, apsolutno neizvodljivo.
Međutim, Saša Zurovac je i nama i celoj javnosti, ja mislim, dokazao da je to itekako moguće. I to na jedan zaista sjajan i savršen način, kakva i sama predstava. Ovde pored mene je moj dragi partner, Milan Rus. Mi smo se inače pri projektu Ko to tamo peva prvi put sreli. I to je bilo mnogo smešno, nikad do tada nismo igrali zajedno. Bilo više parova u sali i svi su se podelili, nas dvoje smo ostali ovako. Aj sad, ja sam njega gledala prosto, on mene odozgo, pošto je visok, ja sam malo niža. Pa je bilo, ajde, krenut ćemo, probat ćemo. Međutim, od prvog momenta kako smo počeli da radimo, shvatili smo da je to to i da se... mislim, ja sam uvek imala sjajnu saradnju sa svim mojim partnerima. Međutim, u ovom trenutku sam shvatila da je to nešto posebno i nas dvoje da se uklapamo, na isti način čujemo muziku, imamo isti pokret i da je to nešto jako, jako retko što se dešava. Meni je ovo treća sezona u Narodnom pozorištu. Kad sam došao, ja sam dobio ove solo uloge, ali do tad nisam imao nikakvog kontakta sa partnerisanjem. Tačnije, to mi je bilo prvo veliko partnerisanje sa prima balerinom Narodnog pozorišta Dalijom. I bio sam malo uplašen, nisam znao kako će ona to prihvatiti, s obzirom da sam ja tek na početku, a ona već ipak ima iskustva i igrala je sa iskusnim partnerima. Međutim, tokom rada sam primetio da je Dalija skroz super osoba, opuštena, koliko je ona meni pomagala, toliko sam i ja njoj pomagao, tako da, kao što je ona rekla, jednostavno osetimo se, čujemo muziku isto i... Ne, apsolutno, apsolutno nismo imali nijedan problem, iznenađujuće, a vezalo nas je kroz ovu predstavu i to što do posljednjeg dana u stvari nismo znali ko će igrati premijeru, dva para su ostala na kraju koja su radila. I od starta smo shvatili da će to biti nešto sjajno, da će biti beskrajno vredno, nešto što se dešava jednom u životu. Sama ta konkurencija, odnosno do posljednjeg dana Staša nas je držao na ledu, što bi rekli, ko će igrati premijeru. I to nam je pomoglo da se još više vežemo i da damo, odnosno izvučemo iz sebe nešto što možda i ne bi uspeli da situacija nije bila takva. Bilo je čak i teških momenata, kad smo se mnogo nervirali. Staši smo čak posle rekli, posle premijere i sada kad se sretimo da je jedan nacista. Da je bio grozan, ona to kaže, pa morala tako biti, inače ne bi dobili ovaj kvalitet koji smo dobili. Sećam se, jedan dan ovako bilo je nešto, smo se mnogo nervirali, i Milan i ja na probi, e onda uveče smo se našli kod kuće, pravili kuvano vino i tešli jedni drugi. Pili pelinkovac. Tako, uopšte bilo super. Ovako, ja bih prvo predstavila sad još moje kolege koji smo ovako u ovom lepom ambijentu. To je Aleksandar Ilić, Miško u predstavi Ko to tamo peva. Duško Mihajlović, koji je onaj čuveni naš Duca koji počinje bis na kraju predstave. I Miloš Kecman, to je naša mala, kako ja volim da kažem, baletska beba. To je najmlađi član baleta Narodnog pozorišta i najmlađi član Ko to tamo peva. Ja mogu da kažem da... Što se tiče mene, bilo je zaista dvoumljenje kako će uopšte publika da nas primi. Ja sam krenuo sa malim strahom uopšte na čitav taj put. Prvog dana sam već bio ubeđen da će posle prve ove pres, kako volim da kažem, pres predstave, sam znao da će biti zaista sve sjajno. Publika je primila i pokret i muziku i igrače. Bili smo zaista predivno primljeni.
smešteni smo bili i paženi i maženi kao možda nikad nigde. Bogota se nalazi na visini od 2600 metara i vazduh je razređen, tako da smo imali problema uopšte sa fizičkim izdržavanjem. Uglavnom su svi imali povišen pritisak, što meni nije bio slučaj, evo, šale se uvek sa mnom, meni je sve bilo sjajno jer ja patim od niskog pritiska i recept za nizak pritisak, jel, otiđite u Bogotu i uživajte. Ne, šalim se, zaista bilo teško i moje kolege, ja sam ipak se odmarala dve predstave, a moje kolege su ovako junački, herojski izdržale svih šest predstava za redom. Ja volim da kažem, sad, posle ovakvog ispita, mi možemo igrati bilo gde. Ja sam u prvoj podeli bio, znači kad je trebala da izađe premijera, bio sam u vojsci. Tako da naknadno sam upao u osmorku jer se kolega nažalost povredio. Tako da sam ja iz tog razloga u suštini mi je bilo malo problematično, jer bukvalno za nedelju dana sam savladao ono što su oni savlađivali već mesec dana, tako da mi je možda malo bilo problematično, ali hvala Bogu sve je u redu, predstava je izašla kako treba. Evo, ja bih se samo zahvalio svojim kolegama na brizi, tako što brinu meni i čuvaju me. Meni je isto jako bilo teško da upadnem u tu predstavu, pošto evo, znate da sam, svi znaju da sam upao u tu predstavu u Kolumbiji. Prosto bih se zahvalio svim kolegama na podršci i razumevanju. Ono što je najlepše u stvari, što nosi ova predstava, ono što je uspeo koreograf Staša Zurovac i gospodin Vojislav Oki Kostić kroz njegovu muziku, to je da celu ekipu ko to tamo peva, nas 34 koliko je na sceni, ja volim da kažem da je svako od nas beskrajno vredan, od onog prvog do poslednjeg, ako uopšte ima prvog i poslednjeg, svi uživamo u ovoj predstavi, sjajno se družimo, imamo jednu fenomenalnu pozitivnu energiju, divno provodimo dane, divno provodimo svaki trenutak na probama, na predstavama, na žurkama posle predstave. Energije su se sklopile u toj predstavi, postali smo jedno i mislim da smo svi zajedno, koliko god nas ima u toj predstavi, napravili jedan dobar brak. I mislim da će to da traje, nikada se to nije desilo, ja sam 10 sezona već u pozorištu, nikada se nije desila te energije. To je i danas kada gledam slike sa proba, prosto se vraćaju te emocije. Drago mi je što se to desilo, a još draži mi je što potpuno verujem da će to da traje još narednih 150.000 godina. Pridružio nam se i Goran Stanić, naš kolega koji inače u predstavi igra Miškovog tatu, a koji inače uvek kasni. Pa da. Eto jedna mala smešna situacija. Ne, ajde, probajte da se setite neke dobre fore, to je uvek ovako teško. Pa ne znam. A svaki dan je veselo. Možda najbolje da ispričamo, znači, trenutak kad smo, pošto se u predstavi se nalaze naši glasovi kada pevamo onaj jedan deo, da se ovo samo smeva. Da, kad smo radili songove, da, kod Vokija Kostića u studiju, u to je bilo stvarno Zato što smo mi prvi put zaista sreli tada sa slušalicama, onako, kao pravi pevači, i onda je tu potpuno je bilo smešno kako smo mi to
u tom zatvorenom studiju. Stvari, jedini sale zna da peva, to jest školovao se za to. Tako da, bilo je mnogo smešte i bilo je lapsusa, istrčavanja ranije, pa nas je vraćao stopu. Nećemo da citiramo koji. Da, naravno. Na kraju smo, čak su razmišljali da će uopšte da stave naše glasa, pošto smo bili potpuno neozbiljni, urlali smo, delali. Na kraju, mislim da je, da onako ispalo dobro, a to publika onako čuje u tom početku, baš onako. Super. Moram nešto da dodam sad, ja osetila sam se, dobro. Ova predstava živi, znači svaka je drugčija, jer moje kolege uvek dodaju neke fore i fazone, a tu su prvi naravno Saša i Goran. I jednom, u jednom trenutku, znači prolazi vojska, vrlo ovako jedan dramatičan moment u predstavi, gde ja shvatim da oni se pripremaju za kolo, koja je sledeća scena, gde izigravaju Vuka i Jovičicu iz crtanog filma. Znam da su se toliko zacenila na sceni da nije bilo kraja. A Goksi, kaži mi samo još nešto, kad zvizneš sale, to onoj sceni Luda vožnja, to je ona čuvena scena kad Miško vozi, e sad Goran ima jedan pokret rukom koji u stvari simbolizuje to vozi Miško. Da li ga nekad zaista zvizneš? Pa ne, zato što se tu uvek očekuje da ga udarim stvarno i on to očekuje, tako da koristimo druge ove zabranjene metode i delove kada to ne bi trebalo da se radi. Ja jako volim rock and roll i verni sam posetilac svirki benda koji se zove I prijatelji. Znači, oni sviraju neki rock'n'roll od 80-ih godina pa do dana današnjeg, jel? I zaista prave odlična svirka, atmosfera je luda, djuska je i zaista se uvek dobro provedem. Ja i moje kolege igrači uglavnom posećujemo ovo mesto i taj bend jurimo po gradu. Inače, bend su sve pozorišni ljudi, znači svi muzičari su zaposleni u pozorištima. Znači pozorište Pinokio, Jugoslovensko dramsko pozorište, Buha i Bogdan Diklić im se nekad pridruži i lupa bubnjeve. To ćemo naravno videti i večeras, jer baletski igrači kada djuskaju, još kad je muzika sjajna, onda to zaista nešto super. Muzika.